vratimo se tu i dalje vreme nam ide na ruku. A mi smo u emisiji Vitezovi iz blata. Dijamanti, brilijanti, Naš sledeći takmičar kaže da voli evre, voli dinare, a najviše dolare. I need a dollar is what I need. Zovem me Ćomi, treniram realni aikido, odatle to leze tetovaže, radim kao frizer, gdje god se pojavim privlačim pažnju. Jurio me crnac, hteo da me stigne, hteo da me uvati i pod oklo prigne, ali nije uspeo, a nećete mi vidjeti. Dajte malo energije, hahala! Ljubim vas, bratu, kakani vrat, molim vas. Podsjeća me ovaj takmičar na Marinka Mačga. Ja sam ga vidio. Voli eure, voli dolare, voli ovaj... Ko je to? Ko je to? Ko si ti? Ja sam Miodrag. Miodrag. Mio i Drag. Mio i Draga voli pare, a? Ma jok. A šta ti voliš da radiš osim što voliš pare? Pa šišam ljude, to mnogo dobro radim. A džuskaš, igraš, pevaš? Pa slabo. Reci mi, ko te ogrebo to na obrvi? Mačka. Dobro grebe ta mačka. Ima malo deblje nokte, čini mi se. A nije možda mačor? Žarko, dobro probanje! Previše pitaš, jel da? To je već zadiranje neku intimu, izvini. Sad ćemo da vidimo da li čovjek može da osvoji novac u ovom serijalu i osvoji stan. Ajde, opet da ga skinem, šta ću? Ajmo, on će to sam. Neka mu pomogne. Znaš što znači ženska ruka na početku? Šta je, Žare, pa hoću da mu pomognem, šta ti je? Kreće ovaj mali dečko. Samo na izgled mali, ali opasan je, vidim ja. Sad će se pretvorim u žabu. Tako joj i treba, kad skida muškarca. 1-0 za poligon. Nema frizeri. A, napeto. Ajde. Kod frizera sve ide nekako na stranu, ovo si provalio. Čak i ovaj skok mu otišao na stranu. Evo ga, dečko grabi. I to su patike koje su prešle kilometre i sad su se ipak okačile na mrežu. Da vidimo sad. Boga mi. Sad će biti nezgodno, ajmo. Sad, gore kukove. Ne puštaj se nikako. Ne puštaj se, izdrži. Ne, ostani tu zauvek. Izdrži. Pozovite hitnu pomoć, vatrogasce, pomozite mu. Publika te bodri. Nemoj dobrukaš. Nemoj dobrukaš, frizeraje. Ne, odustaj, molim te. Još. Dajte podršku, ajde. Evo ga, pobedi vazduh, pobedi zemlju, pobedi vodu, postani vitez iz blata. Tako je. Ne, gotovo. Jao, šta sad? Probaj. Kuda idu frizeri? Kuda idu frizeri? Nadamo se da nije polomio nogu. Tu je uskočio i Zoran. Se zaglavila. I Milan. I Dejan. I Mirko. I Slavko. I da li mu je dobro u publici? Potpuno neko. Evo naš tim, spasioci. Da li je dobro momak? Da li je sve u redu s nogom? Šta je bilo? Kako je? Da li odustaje? Jel dobro? Ček, moram da ga... Svaka čast momcima koji su spasli, pomogli. Da li je dobro noga? Stani tu, ček. Evo, tu odmah prilazi doktor iz Doma zdravlja Jedro, da vidimo samo šta će reći, evo, ako možemo da dobijemo malo tona. Da vidimo šta će biti. Ček da pitam samo dečka nešto. Jel mnogo boli? Ma ne. Samo mi se čini, a? Mogu ja sad. Probaj ovu da stavim. Samo kad se smijem. Pruži obe. Radi 100 gore dole. Samo karticu. Ne, sve je u redu, dobro je, noga je u redu, vreme mu i dalje curi. Kakav peh. Jel dobro? Samo polako. Samo bez nagnje. Ako se, evo, 10, 12, 11, 10 sekundi. 10 Au, sekundi.
Kakav peh! Šta bi Ljudi rekao moji, na šta sve da kažem? ovo? Šta bi rekao Milojko Poligon Patić? polako odnosi svoje prve žrtve. Bojana, daj da ga čujemo malo šta kaže, šta mu se desilo, Bojana. Slobodno, pitaj ga. Pa pitala sam ga, kaže dečko da ga malo boli, ali nije strašno, je li tako? Ma nije strašno kad si pored mene. Žarko! Ne. Izgorećeš. Ne. Žarko, bit ćeš večiti drugi. Evo ga hoda, da vidimo, hoda. Dajte aplauz, Dajte publika! veliki aplauz, trubači! Bravo, majstore, šteta je. Au. Vitez iz Blata. Eto, posle ovih malo, da kažem tako, burnih, nemilih scena, ipak nastavljamo dalje. Nema veze, ovo se dešava, važno da je čovjek izašao kao pobjednik, moralni pobjednik, ustao je, prohodao je, noga radi, sve je u redu, znači takmičenje, stekli su se uslovi da takmičenje krene dalje. Bojana, ko je sledeći? I posljednji takmičar za ovu emisiju je takmičar koji se nije prijavio da bi pobedio u Vitezovima iz Blata, već da bi našao posao. Čovjek nema posao, traži ga i on misli da mu je ovo prava prilika da ga nađe. Ajde da vidimo. Ja sam Stevan Vilotijević iz Beograda, imam 33 godine, po zanimanju sam diplomašinž bez posla. Radovan trećeg. Po zanimanju sam dipl. Ja da se plašim Vilotića jeli, maš. Ja da se plašim Vilotića jeli, inž. Ja da se plašim Vilotića jeli, bez posla. Šta ti smeš, ti materija? Tražim posao. Pričljiv, galamdžija, naročito ovo poslednje. Sve teče, pivo se toči. Zato što pričam glasno onako kad se obraćam, a ne svađam se ni sa kim, nego takav mi je manir pričanja. One hoće da me vežu, recimo. One hoće da me vežu, svakog dana sve su jače. Ja da se plašim Vilotića jeli, obruč oko mene stežu, pohotljive udavače. Jel dovoljno bilo? Ušao sam u Vitezova iz Blata. Dobro, vidjeli smo profil. Dobro, vidjeli smo Stevana. Stevane, majstore, ajmo da Stevan vidimo. Vilotijević, ajde vidimo sad zaista Diplomirani ovom čoveku. šmeker i pozitivac. Bravo, vidimo. vidi se. I zaista ovom dečku držim palčeve Čekaj, da a mislim, napravi dobar rezultat. mora da nam Stevan objasni koji bi posao voleo da dobije. Pa evo, Jer sad ćemo da vidimo. ovo je stvarno velika prilika da Ajde, dobije Bojana, posao. pitaj ga. Dobro, Stevane, jel ti očekuješ neku poslovnu ponudu posle ove emisije? Pa da budem premijerom je naše napaćene zemlje. Ništa više od toga. Ni manje ni više. Ni manje ni više. Skromno, ali od srca. Skroman si ko što ti i nos. A gle, imamo mi da ti ponudimo nešto bolje. Pa, na primjer, ako hoćeš, možeš da budeš maskota ovde. Bio ovde maskot, što te boli? Ali premijer maskota, obučemo te u predsjednik. maskotu Mirka Cvetković. Premijer maskota. Predsjednik svih maskota ovde na Mislim da je poligonu. bolje biti premijer Srbije. U tomu dođe isto koji maskot. Grešiš. Bro. Ništa onda, 2-3-2, srećno, palim, 3-4, sad. I krenuo je... Ovo ide u čarape. Stevan Vilotić u čarapama cepa... Stevan Vilotijević, izvini. U čarapama ide dalje. Ovo je nešto potpuno drugačije od onoga što smo imali priliku da vidimo. Evo vidite, to su te natikače zvane. Niskoprofilne. Niskoprofilne, da, natikače. I obzirom da je čovjek... I tu ima to pravi jedan čovjek tamo u okolini Požege. U okolini Požege. Da, znaš za njega? Kako da ne? Dobar kući prijatelj. Na internetu. Jesi ga vidio i na internetu? Nisam znao. Vidio sam ga. Ne, obrati pažnju sad sa kojom lakoćom on prelazi ovu mrežu. U odnosu na... Odličan skok. Ovo je bio fantastično. Pogledaj mu lice, pogledaj mu to napaćeno lice iz... Odlučan je Stevan i za sada ide fantastično. Te natikače mu pomažu, verovatno je to nešto potpuno drugačije od ovoga što su drugi takmičari imali. Sad da vidimo. Čuveni valjci. Da vidimo sada, čuveni valjci već... Trubači najbolji kao i uvek, tako vas voli da vas čuje. Tako, dajte tu energiju. Dajte tu snagu. Da vidimo sada. Sad da vidimo. Tiho, koncentracija. I to, ja mislim da je to pogrešno, to nisi trebao da uradiš nikako. Upravo si lepo rekao. Dobre, prošao je. Da, evo ga. Dobro, Stevane. Iz kog su grada Lakersi? Los Angeles, naravno. Bravo, ajde, cepaj dalje. Bravo, dobar si. Jedan je Vlade Divac. Vidi sitan vez. Pogledaj sitan vez preko ovog balmana. Prolazi ovuda.
Dobro. E sad. Ajmo sad. Ali ne, tačno se vidjelo da je promašio. Tačno se vidjelo da je promašio za toliko koliko mu je falilo. Ajde vidimo na Tikača. Bravo, Stevane. Ide, suvereno. Kako je bilo? Vrhunski. Vrhunski, ja. A si euforičan. Uvek. Čoveč. Koji si zazdaši? Koji si zazdaš, ja? Zvezda! Zvezda šampion, la. Piči, bravo. Ćao, Okej, bio je to Stevan To Stevan Vilotijević. Vilotijević i devojka iz Kadena Maše s osmehom kiše. Dobro! Dobro, eto ga. Dakle, prošao je Stevan, imao je odličnu taktiku, odličnu kondiciju. Lepo je prešao prepreke i žare, care. Ja mislim da je to to. Bila je to uzbudljiva emisija, hvala ti još jednom na ovako divnom... Odličan si bio, sve si bolji. Mislim, ako nastaviš ovako, lepo da radiš, da imaš prođu kod ove plave voditeljke, veruj mi, ali to nek ostane među nama. Hvala ti na to. Ali ja nekako mi se dopada, ne znaš. Bila ovo još jedna emisija! Vitezova iz Blata, Bojana! Ping! Vidimo se, ćao, doviđenja, prijatno, goodbye, bye bye! Generalni sponzor emisije Nodol.